Zdravo dragi moji i dobrodošli na moj kanal. Danas ću da vam pokažem recept za jednu sjajnu pitu koja se veoma brzo pravi, jako je ukusna, meka i sočna i nema kojoj ne može odoleti. Pita je idealna za doručak, večeru ili neko toplo predjelo. Evo, kao što vidite, za početak mi ćemo ulupati 3 cela jajeta. Mere za ovu pitu su vrlo jednostavne. Koristit ćemo čaše od 2 decilitara. Za početak ću dodati pola čaše ulja i 2 čaše jogurta. Sada ću sve ovo fino izmiješati. I na kraju dodajem jednu čašu grisa. Evo, trebamo da dobijemo jednu ovakvu smesu. Sada ću dodati 150 grama sitnog sira. Vi možete dodati sir po svom izboru. Posolit ću sa jednom kafenom kašičicom, pošto je ovaj sir srednje slan. I dodati pola kesice praška za pecivo. Sjedinit ću sve sastojke. Fil za našu pitu je gotov. I mi nastavljamo dalje sa njenom pripremom. Pleh dimenzije 32x20. Nauljićemo sa svih strana. Od ovog pakovanja odvojit ću 2 cele kore. Na dnu tepsije takođe ću staviti 2 kore, ovako do pola. Malo ću ih kremazati sa uljem. I preklopiti sa drugom polovinom. Ostatak kora ću iseckati na rezance. Dodat ćemo ih u prethodno pripremljenu smesu. Sada ću sve fino izmiješati i potruditi se da svaka ova trakica upije dovoljno pripremljene smese i da bude svuda podjednako raspoređena. Isto tako uradite i vi. Hoću da vas pozovem, ukoliko još niste, da se prijavite na moj kanal i pored toga pritisnite zvono da bi dobili obaveštenje o svakom mom novom video receptu. Ovako pripremljenu smesu za pitu sipat ćemo u pleh. I svuda podjednako rasporediti. Potom dodajem one 2 kore koje sam ostavila sa početka recepta. Također ću ovako kore prvo staviti na pola. Nauljiću ih. I preklopiti sa drugom polovinom. Evo, vidite kako smo lepo upakovali našu pitu. Pre pečenja pitu smo isekli na kocke.
Rernu uključite na 180 stepeni. Ja sam napravila i nadev za pitu od jednog jajeta, pola čaše mlijeka i pola čaše jogurta. I sada ću je preliti. Malo ćemo da protresemo. I sada ćemo je posuti sa susama. Pita je spremna za pečenje. Pečemo je 30 minuta na 180 stepeni. Evo, ljubitelji pita, izvolite. Pogledajte kako je ona lepa, vazdušasta, meka, kao što sam rekla. I sada nam ne preostaje ništa drugo nego da uživamo u njoj. Hvala vam što ste ovaj put bili uz mene, što ste gledali moj video. Ja vas sve puno pozdravljam i želim vam lep i uspešan dan. Ljubi vas Jeca. Ćao!